Znajući kolegu, znači Vujića, ja uopšte ne sumnjam da neće učiniti tako. Zbog toga, još jednom čestitke kolegu, znači Vujiću, i dozvolite da ovo znači priznanje kolegu Vujiću, koji je svi ljudi su ovdje. Kolega Vujiću. Ostanem bez reči, ali ovo su ove i te situacije, a nadam se da kad mi dođu reči da neću onda, isto što mi je navika, ove, to je da probijem neko predviđeno pristojno vreme za uvodne govore. Zahvaljujem se našem udruženju za krivično pravo, Srpskom udruženju za krivično pravo. Ja ne kao član samo, ali lično smatram da u Srbiji pa i u regionu neko ga zove Balkan, neko jugoistočna Evropa i tako dalje, nemamo jače udruženje koje okuplja i akademike, i profesore krivičnog prava, i eminentne pravne stručnjake, i nosioce najviših funkcija, sudije, tužioce najviših sudova u zemlji, direktore instituta, naučne radnike u institutima, sudije ustavnih sudova, znači nemamo oblasti koja nije pokrivena. Zahvaljujem se profesoru Bejatoviću kao nekom ko ovo udruženje vodi. Naravno, tu smo svi mi da aktivno pomognemo radu Srpskog udruženja za krivično pravo. Što mi je izuzetno drago, veliki broj kolega se odazvao, ja sam se zahvaljujem. Ja se izvinjavam profesorima, naučnim radnicima, akademicima, ali moram da istaknem naročito i zahvaljujem se na podršci sudijama koji podržavaju i moj rad i rad Pravosudne akademije. I zato mi je jako veliko izuzetno zadovoljstvo što je tu sa nama i sudija Vrhovnog suda Srbije, sudija Janko Lazarević, sudija Vrhovnog suda Miroljub Tomić, sudija Apelacionog suda Siniša Važić, sudija, jeste da je sada advokat, Perović, sudija Alipijević, sudija Apelacionog suda, ali ono što mi je izuzetno drago i podršku koju dobijam i lično, a to je sudija Vrhovnog suda u penziji, sudija Snežana Andrević. Ja im se naročito zahvaljujem na podršci koju ja lično imam od svih vas, ali i od prisutnih sudija. Da ne bi sad još više onako bio uzbuđen, zahvaljujem se mojim kolegama koji su se odazvali pozivu, doduše ja sam u šali rekao da je radna obaveza, ali nisam naglasio da je šala, to sad kažem. I mojim dugogodišnjim prijateljima, ali takođe, kao što znate, iako ja nisam iz Beograda, ali deo moje familije, moje sestre od tetke ovde i moje dva brata, svica su tu sa nama, eto, da podele ovo, iako oni nisu pravnici u drugim su oblastima, ali eto, zahvaljujem se i njima i na podršci, kažem, i mojim prijateljima koji su ovde sa nama. Neki do duše nisu verovali, vidimo ovaj tamo u ćošku, kad je profesor Bejatović čitao, ali
dobro, da se podsete. Snimio to. Da. Eto. A, još jednom se zahvaljujem udruženju i profesoru Beatoviću na ukazanoj časti, što bi neki rekli, trudiću se da opravdam i ovo poverenje koje ova nagrada nosi udruženja za krivično pravo i da nam bude mnogo bolje i u narednom nekom periodu. Hvala svima. Reči koje je izgovorio kolega Vulić su još jedan dokaz, još jedan potvrda da je priznanje udruženja za krivično pravo 18. godine došlo u pravi ruk. Da li voli vas želi još neko da kaže nešto ovim povodom tih reči? Ako ne želi niko, onda mi dozvolite, a pre nego što vas pozove da skratko piše, da zajedničko udruženje, da vam u ime svih prisutnih i predsjedničkog udruženja čestitam posljedeće praznike, puno sreće i nekog sljedećeg susreta i